tema ovog predavanja su kognitivne heuristike i kognitivne pristrasnosti, odnosno varalice i iluzije našeg uma i našeg mozga i načini na koje psihologija ispituje ljudsku racionalnost, a nismo baš uvek racionalni onoliko koliko bismo želeli. I na predavanjima često razgovaramo sa publikom, pa ću ja sada zamisliti da razgovaram sa vama i zamolit ću vas da se prisetite, da bismo ušli u temu, neke situacije u kojoj ste, neke poslednje situacije u kojoj ste razmišljali ili postupali na način koji biste opisali da je bio neracionalan. Ili ako niste vi, neko iz vaše okoline, ili ste u medijima videli nekog, neku poznatu ličnost, to može da bude slavna ličnost ili političar ili bilo ko čije postupke i razmišljenja procenjujemo i sudimo o njima i nekad primetimo da to nije baš ni mudro, ni proračunato, ni korisno i takva razmišljanja i ponašanja nazivamo neracionalnim. Možda ste kupili nešto što vam nije bilo potrebno zato što ste se nalazili u radnji, a proizvod vam je bio ispred nosa i pomislili ste pa možda će mi nekad koristiti ili je bio na akciji, na popustu ili ili ste postavili pitanje deci ili je neko vama postavio pitanje koje boje sneg, koje boje je frižider, šta pije krava. Ili kažete zeko, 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 šta pije krava i vi kažete ili pomislite u vašem umu se nekako pojavi mleko. E, ti momenti u kojima damo odgovor ili se ponašamo suprotno onome što znamo da jeste neko pravilo dobrog i ispravnog mišljenja ili ponašanja, obeležavamo neracionalnim mišljenjem i ponašanjem. To je ovako najkraće rečeno. Naravno, priča je nešto složenija i o tome ću danas predavati. Ako niste uspeli da se setite primera ili primera nekog vašeg prijatelja ili slavne ličnosti koja nije bila racionalna nedavno, možemo da se pomognemo primerom koji glasi kuvamo lepu supu i šerpa je na šporetu. Potpuno shvatamo da su ručke šerpe vruće. Kada supa krene da kipi, momentalno posežemo za ručkama da bismo je uklonili sa izvora toplote, a znamo da grešimo. E, to je situacija koja je relativno česta. Dakle, kreće da kipi nešto i mi smo pod vremenskim pritiskom i ako posegnemo za tom šerpom kipućom i za njenim ručkama, momentalno smo zaradili opekotinu. Ovaj primer jeste primjer iz svakodnevnog života, ali ujedno i primjer koji navodi filozof Clark, filozof kognicije, kao primjer da u našem umu mogu da postoje dva različita, distinktivno različita tipa odgovora na istu situaciju. Dakle, u ovoj situaciji sa šerpom, kipućom supom i malom vrstom opasnosti i rizika da zaradimo opekotinu, postoje odgovor brzi, refleksni, možemo da ga nazovemo intuitivni, da zgrabimo i da prekinemo to, tu situaciju i da zaradimo opekotinu, ali ujedno je postojao u našem umu i odgovor koji nazivamo proračunski, deliberativni, analitički, promišljeni, a to je da smanjimo izvor toplote ili da nađemo da neke rukavice za hvatanje vrline ili krpu i da prosto prekinemo tu situaciju, ali takođe da izbegnemo opekotinu. I za to bi nam trebalo nešto više sekundi, da radi se o sekundama, ne radi se o komplikovanim proračunima za koje nam je potrebno ne znam koliko vremena, ali to se ne dešava uvek. I primer je bitan zato što nam pokazuje, dakle, da mislimo paralelno i istovremeno, da je naš um sposoban da misli na dva različita vida, na dva različita načina. Intuitivno, brzo,
što nas često dovodi do greške. Ne uvek, ali ponekad. Tako da ne obrađuje sve informacije iz okoline, ali takođe i da pažljivo analiziramo situaciju, izdvojimo sve relevantne aspekte iz nje i postupimo onako kako je dobro za nas u toj situaciji. Šta će pobediti od ta dva naša načina mišljenja zavisi od pre svega, kada psihologija to razmatra, pre svega zavisi od okolnosti u kojima odlučujemo, zato što ću ja u predavanju, nadam se, uspeti da vam prikažem šta mislioci i naučnici iz ove oblasti kažu kako je naš um strukturisan i kako zapravo taj intuitivni deo mišljenja ne možemo da izbegnemo. On je prirođeno svojstvo čoveka. E, da bismo pričali zapravo o racionalnosti čoveka, dakle, znamo da o racionalnosti ljudske vrste, mi znamo da više desetina vekova se veliki umovi bave temom racionalnosti i šta je racionalno, šta nije racionalno u mišljenju, u ponašanju, kako treba da se ponašamo da bismo bili racionalni, da li je to samo nešto što je korisno ili nešto što je dobro. Razne su tu pitanja, pre svega iz filozofije došla, ali da bismo psihološki prišli toj temi, da bismo razumeli kako naš mozak na neurološkom nivou, a zatim i naš um kao neka vrsta, i to vrlo uslovno shvatite, ali aparata, mehanizma koji obrađuje sve informacije u kojima se nalazi, da li su naš um i mozak racionalni i kakva je ljudska racionalnost, moramo da pozajmimo norme iz nekih tvrdih formalnih sistema i da realno mišljenje i ponašanje koje psihologija rutinski meri eksperimentima ili nekim korelacionim istraživanjima, uporedimo sa tim tvrdim normama racionalnosti. Konkretnije, u stvari, mi se ovde bavimo višim kognitivnim procesima. Kognitivni aparat je termin koji podrazumeva da je naš um aparat za obradu informacija. Tako da ja ću koristiti termin kognitivni sistem, zato što se bavim kognitivnom psihologijom, eksperimentalnom kognitivnom psihologijom, ali ako se ne bavite time, možete slobodno u svojoj glavi da prevedete to u um i da pratite tok predavanja. Dakle, kada pričamo o tome da li je naš kognitivni sistem racionalan, da li je to njegova priroda, da li smo mi, na kraju krajeva, da li smo racionalna bića iz psihološke perspektive, usmeravamo se na tri vrste viših kognitivnih procesa, na tri tipa. Oni su naravno u realnosti povezani, ali kad ih izučavamo, izučavamo ih odvojeno, kako to već u nauci biva, da bismo što molekularnije ispitali neke fenomene. I to su procesi koji su nam svima poznati zato što ih svakodnevno upotrebljavamo i to su procesi mišljenja. Precizno, proces odlučivanja, proces zaključivanja i proces suđenja. Odlučivanje je psihološki gledano, kognitivni proces dolaženja do neke odluke. Ali što to znači za naš um? Znači da imamo dve neke mentalne reprezentacije u glavi. Naprimer, ispred nas su cipele i patike i mi sad odlučujemo da li ćemo kupiti cipele ili patike. Zaključivanje je izvođenje nove mentalne reprezentacije na osnovu nekih datih informacija. Naprimer, dobijemo informaciju, ovo ima đon i nosi se na nogama i onda ja zaključujem, aha, dakle, to su cipele. Izvodim, naravno da mi je ideja cipela poznata iz iskustva i ostalo, ali dakle, prizivam novu mentalnu reprezentaciju. I treći viši kognitivni proces, treći proces mišljenja koji je pogodan da ispitamo da li smo racionalni ili nismo, jeste suđenje, a to je
da li nam se nešto dopada ili ne dopada. To je u principu odgovor na pitanje da li mi se ove cipele dopadaju ili ne i koliko mi se dopadaju, na primjer, koliko im ocenu dajem na skali od 1 do 10. To je jedna mentalna reprezentacija koju treba da ocenimo. E sad, ove procese, ova tri viša kognitivna procesa, mi možemo da kažemo da kada smo doneli neku odluku, da ona nije baš dobra bila za nas. A neko drugi će reći, pa dobro, ali nisi mogao bolje da znaš. Mislim, postupao si u svom najboljem interesu. Neko treći će reći, niste imali sve informacije na raspolaganju. U sličnoj situaciji biste bili drugačije raspoloženi, pa doneli drugačiju odluku. Prosto to su previše složeni aspekti naših života da bismo mogli tako jednostavno da odgovorimo na pitanje. Za svaki naš sud, zaključak ili odluku, da li su bili racionalni ili nisu. Naravno, ni nauka ne funkcioniše tako, nego su nam potrebni standardi i kriterijumi, odnosno norme racionalnosti sa kojima ćemo porediti naše ljudsko mišljenje. E sad, te norme racionalnosti nazivamo normativna racionalnost i tri su osnove racionalnosti u odnosu na koje poredimo kako mislimo, sudimo i zaključujemo i to su logika, matematička teorija verovatnoće i teorija očekivane korisnosti von Neumana i Morgenšterna, njih naglašavam zato što su možda publici manje poznati, logiku i verovatnoću smo sretali u školi, a von Neumana i Morgenšterna možda je ljudima poznato ime ovog para zato što su oni autori teorije igara. Teorija igara je dosta pažnje privlači i u javnosti koja prati naučne sadržaje, recimo. I sad imamo te tri, imamo zakone matematičke teorije verovatnoće, imamo zakone logike i imamo ova pravila, principe racionalnosti, teorije očekivane korisnosti. I normativna racionalnost kaže racionalan čovek je onaj čovek čije mišljenje je tako uređeno da odgovara, da savršeno logički razmišlja, da savršeno barata zakonima verovatnoće i pomoću njih i sudi i procenjuje verovatnoću i poštuje sve principe teorije očekivane korisnosti. Odnosno, normativna teorija racionalnosti kaže kako bi trebalo mi da mislimo da bismo bili savršeno racionalni. Takav model čoveka se naziva homo economicus ili ekon, tog mitskog super bića koje ima nevjerovatne kognitivne resurse na raspolaganju. Ima sve informacije koje su mu potrebne da donese savršenu odluku o, ne znam, nekoj kupovini ili šta će da studira. Savršeno je inteligentan, savršeno barata i logikom i verovatnoćom i principima racionalnosti. Ima svo vreme ovog sveta i nikako se ne zamara. Ništa to njega ne stresira što on prosto donosi takve odluke. I to je, tako da normativne teorije racionalnosti zapravo govore kako bi trebalo da bude ljudsko mišljenje da bi bilo racionalno i vrlo detaljno se propisuju sva ta pravila i kriterijumi. Međutim, mi znamo da u našem životu baš i nije sve tako i da znamo da nismo uvek ni logični, ni da informacije o verovatnoći, ako ih i razumemo, da ih iskrivljujemo ili se ne oslanjamo na njih, da čas volimo jedno, čas volimo drugo. Jednom nam se kupuju patike, drugi put nam se kupuju cipele. Dakle, te tvrde norme racionalnosti zapravo ne opisuju ljudsko mišljenje. E, u tu tačku, u velikoj debati o racionalnosti, se uključuje psihologija sa svojim aparatom znanja i metodološkim aparatom i ispituje kada i kako odstupamo od ovih normi racionalnosti. Mi znamo da iz našeg svakodnevnog iskustva, posmatrajući sebe i druge i nekako gotovo da je opšte mesto, da nismo uvek i u svakom postupanju i mišljenju savršeno racionalni, da nismo uvek logični, da nismo uvek
savršeni računari verovatnoće, da ne poštujemo principe racionalnosti, da nam se ponekad dopadaju patike, a ponekad cipele, a da smo, da imamo iste resurse na raspolaganju. I u početkom 18. veka švajcarski matematičar Nicolas Bernoulli je postavio jedno, ispostaviće se intrigantno pitanje o kojem možemo i mi danas da razmišljamo. Pitanje je glasilo koliko bi novca dali, evo zamislite da vam neko nudi da igrate jednu igru na sreću i da treba da platite učešće da biste igrali u toj igri. Pravila igre, ukoliko želite, dakle nije obavezno, nije nametnuti izbor, pravila igre su takva da se baca novčić i to tako da se novčić baca dokle god ne padne pismo. Ako padne pismo na prvom bacanju, igrač dobija, možemo da se dogovorimo, dva dukata, pošto ajde 18. vek. Ako padne na drugom bacanju pismo, onda dobija 4 dukata. Ako padne na svakom sledećem bacanju, dobija duplo više dukata nego na prethodnom. I to zvuči kao dosta dobra ponuda da igrate, zato što samo sve što treba da uradite je zapravo da čekate da padne pismo i da pada što više i pašće u nekom momentu i dobit ćete više novca. Međutim, ljudi su spremni da ulože vrlo malo novca da bi igrali takvu igru. I Bernoulli je zanimalo zašto je to tako. Jedan od odgovora koje je pokušao da, i njegov kasnije rođak Daniel Bernoulli, da ponudi jeste da, bez obzira što ta igra ima teorijski beskonačnu dobit, ulaganje u tu igru zavisi od toga koliko mi novca već sada imamo u džepu. I onda ta beskonačna dobit teorijska nema, i sad oni pravi neku funkciju oko toga, logaritmsku, nema istu vrednost za siromaha ili bogatu osobu. Ako neko ima jedan dukat u džepu, njemu je svako ulaganje veliko, a dobit i od 5 dukata mu ima ogromnu vrednost, dok neko ko ima na raspolaganju 5000 dukata i dobije eventualno 1000 dukata, osjeća to kao manju dobit. Dakle, da iste monetarne vrednosti, objektivne, materijalne, fizičke vrednosti nisu iste za sve ljude i da tu postoji neko sistemsko odstupanje je već tada imalo zigot u razmatranju ljudske racionalnosti, dakle, početkom 18. veka. Tako da te norme nama služe da poredimo u eksperimentima na koji način ljudi odstupaju od tih normi i to nije u psihologiji nepoznato, mi to radimo i u oblasti psihofizike, ove vizualne iluzije su poznate manje više svima, dakle, imamo neku fizičku realnost, ali onda naš um to vidi na neki drugačiji način i to je plodno tle da ispitamo kako zapravo naš um radi. Ili u slučaju psiholingvistike pokušavamo da opišemo, sad onako baš jednostavno da kažem, kako to da dete zna da upotrebi ispravan padež u rečenici, padeški oblik, pre nego što je krenulo u školu i a kamo li čulo za koncept padeža ili da u srpskom jeziku postoji 7 padeža. Kako usvajamo ta znanja i kako koristimo i kako se povinujemo normama sistema koje nismo eksplicitno učili. Kako znamo da lopta, kako dete ili mi znamo da lopta ako je bacimo u vis, da će pasti dole. Dete još nije učilo o gravitaciji i o tome kako se kreću, o pravilnostima kretanja tela, ali je uronjeno u sistem i okolinu u kojoj živi. Na osnovu brojnih primera koja liče na ovo što je Bernoulli se pitao koliko ćemo novca da damo da bismo beskonačno dobili, pa se ispostavilo da to baš i nije ogromno, da nije srazmerno. Psihologija se zapravo uključuje
u veliku debatu o racionalnosti, koja je to veliko pitanje, kakva je ljudska racionalnost. I s jedne strane imamo ove normativiste koji kažu ne kakva je, nego kakva bi trebalo da bude. A priključivanjem psihologije u ovu oblast otvara se velika debata i uz psihologiju tu su i političke nauke, ekonomija i neke prirodne nauke takođe, koje pokušavaju da opišu kakva racionalnost zapravo jeste i sahranjuju zapravo ideju tog homo economicusa, tog mitskog savršenog bića. I na scenu stupa realni čovek koji postaje i mišljenje realnog čoveka. To se dešava sredinom 20. veka pa nadalje. Realni čovek koji takođe posle dobija i neke nazive u teoriji, na primjer homo heuristicus ili ktmen ili tako ima u oblasti, ako naiđete kada čitate ovako nešto, možda naiđete na te atraktivne nazive, koji opisuju, dakle, ta deskriptivna psihološka racionalnost, racionalnost u psihologiji opisuje realnog čoveka i suđenje, odlučivanje i zaključivanje kakvi oni jesu u našoj svakodnevici, odnosno mi to sad simuliramo u eksperimentu. Sve to uronjeno u ideju Herberta Simona, veliki naučnik u ovoj oblasti, koji je rekao, postavio je koncept ograničene racionalnosti na engleskom bounded rationality i kaže, jeste, mi znamo da čovekov um, da mi kao vrsta jesmo sposobni da budemo i racionalni po normama. Dakle, da budemo to savršeno racionalni, ali nismo uvek i ne možemo uvek da budemo. Naša racionalnost kao osobina je ograničena. Uglavnom, on smatra da to ima veze sa okolnostima u kojima se donosi odluka, ali da, dakle, da ne možemo razgovarati o ljudskoj racionalnosti kao nekom savršenom mehanizmu. I možda nije realno da težimo, da očekujemo od čoveka, da, od svakog pojedinačnog čoveka, od svakog pripadnika vrste Homo sapiens, da bude savršeno racionalan. To su njegova razmatranja iz 1957. I on je svojom idejom o ograničenoj racionalnosti udario temelje silnoj psihološkoj nauci do danas, koja izučava gde mi to grešimo, zašto grešimo i kako to da svi grešimo na isti način. Dakle, gde nije više pitanje da li smo dovoljno, to je sad iz neke druge grane psihologije, da li smo dovoljno inteligentni, da li smo dovoljno obrazovani, kog smo pola, koje smo škole, odakle dolazimo, te sitne varke našeg uma, svi smo im podložni u manjoj ili većoj meri. Dakle, svako kada bude video, pa nek bude i akademik ili bude tinejdžerka koja gleda seriju, kada vidi šerpu koja kipi, će imati tu refleksnu reakciju, intuitivnu i ovaj proračunski odgovor na umu, pa sad šta će da pobedi, ali prosto to je univerzalno svojstvo našeg uma i naše vrste, da imamo dve vrste, dva vida mišljenja. Jedan od njih je bolje opisan, drugi još naučno bolje opisan, a o drugom se još uvek staramo da ga detaljno opišemo. Jedan od čuvenih zadataka koji može da još približi, dakle da uroni u kognitivnu psihologiju ovaj primjer sa šerpom, jeste zadatak reket i loptica zajedno koštaju 1100 dinara. Reket košta 1000 dinara više od loptice i pitanje je koliko košta loptica. Ovo nije težak zadatak u matematičkom smislu. Gotovo svako ko je, pa sad da ne preterujem, ali recimo da je svako ko je završio osnovnu školu, a svakako srednju školu, može da izvede ovaj proračun. To nije ništa komplikovano, ne zahteva mnogo redova računanja. Ipak studenti,
često su u psihološkim istraživanjima učesnici, ispitanici, studenti, pa tako i u jednom našem istraživanju, 80% studenata Beogradskog univerziteta na ovo pitanje odgovara sa tipičnim pogrešnim odgovorom 100. Tačan odgovor je 50, ali ovaj odgovor 100 se prosto pojavi u umu. Ljudima deluje toliko lako i očigledno šta je tačan odgovor da se uopšte ne zadrže. Nije verovatno pretpostaviti da oni ne bi umeli da reše zadatak kada bi uvideli da su to neki od načina koje treba da povežu. Nije to ništa toliko komplikovano, ali 80% ispitanika i kod nas, a to je baš čuven zadatak i zato mi nije teško da ga sada podelim, zato što ga više nećemo koristiti u istraživanjima, zato što je toliko poznat u javnosti, moramo da smislimo neki drugi, da je taj tipičan pogrešan odgovor. E, to što je taj odgovor tipično pogrešan, nama pruža dragocenu informaciju nama u psihologiji, zato što kaže da upućuje nas na zaključak da mora biti da mi svi u umu imamo neku pravilnost, neki algoritam u toj našoj intuiciji koji nas navede da damo odgovor 100. Nije greška u računanju. Nismo davali odgovor 58, 105, 200, 500, pa sad prosto neznanje iz matematike, iz aritmetike, nego nas, nešto nas sve navede da skrenemo nalevo na isto mesto. Mislim sve. Dobrih 80% u ovom našem istraživanju iz 2019. godine. Ti paradoksi, za filozofe paradoksi, za psihologiju kognitivne pristrasnosti su empirijski fenomeni koje gotovo rutinski danas da beležimo u eksperimentima i predstavljaju ta ponašanje i mišljenje čiji ishodi odstupaju od racionalnosti. Ne možemo preko bi bilo reći iracionalno, ali to bi impliciralo da baš nema smisla u tome. Ali tu neki smisao postoji, samo taj smisao ne dolazi iz logike normativne teorije racionalnosti, odnosno očekivane korisnosti i zakona verovatnoće. Mada postoji termin koji takva ponašanja i mišljenja lepo zapravo opisuje kao predvidljive iracionalnosti u našem mišljenju. I to je dobro utvrđena empirijska činjenica, fenomeni sa kojima mi radimo. To su, mi pokušavamo, dakle, da nateramo naše ispitanike da pokažu svoje kognitivne pristrasnosti, ja kažem, svi ih imamo i svi smo im skloni u određenom stepenu. Izgleda da je to svojstvo nas kao vrste. Naprimer, 2006. jedna lepa ilustracija, 2006. istraživači nude opet studentima, postdiplomcima, mogućnost da kupe svakodnevne neke predmete, na primjer miša kompjuterskog, svesku ili flašu vina. Dakle, predmeti koji vam moguće ne trebaju baš danas, ali ako biste ih kupili, verovatno ih ne biste bacili za naći će svoju upotrebnu vrednost za jedno 6 meseci sigurno. I ne koštaju previše. Nisu luksuzna roba, a nisu baš ni tričarije koje vam sigurno ne trebaju. Dakle, ne mora biti besmislena kupovina. I onda vas pitaju koliko biste novca dali za tog miša, za flašu vina nekog prosečne, ne razumem se, ali rekla bih da je neka prosečna cena vina ili svesku. I to je zadatak za njihove ispitanike. Onda im kažu izvadite svoje lične karte, to jest ne lične karte, pošto su u Americi dešava, ali one, broj socijalnog osiguranja koji je nešto kao naš jedinstveni matični broj građana. Dakle, to sad svi imaju. Trebalo bi da svi imaju tamo. I da zapišu poslednje dve cifre na papir iz svog JMBG. Neka u našem primjeru bude JMBG. I onda da ponude, da kažu, evo, ja bih kupio svesku za toliko i toliko novca, vino za toliko i toliko, miša za toliko i toliko. E, i rezultati koje oni beleže, a
Ja sam izabrala primer koji čini mi se da nije toliko popularan, nije toliko poznat, ima mnogo poznatih demonstracija ovog fenomena koji nazivamo efekat ukotvljavanja, jesu da oni čiji su se brojevi poslednje dve cifre na JMBG-u bile između 80 i 99, da je njihova prosečna ponuda bila 26 dolara, a oni kojima su poslednje dve cifre bile između 0 i 19, je prosečna ponuda bila 9 dolara za iste predmete. Dakle, jedan potpuno besmislen i irelevantan broj za koji čak i da pitate te ispitanike da li taj broj ima ikakve veze sa time koliko ćete novca dati, naravno da bi rekli ne, je povukao i delovao kao kotva na naš proces, onaj viši kognitivni proces suđenja i naš um kao da se zakači za taj potpuno arbitrarno određen broj u situaciji, otvoreno arbitrarno određen i relevantan broj. Brojne su demonstracije ovog fenomena i sa točkom sreće i sa, ne znam, uglavnom su to pitanja u kojima treba da donesemo sud ili da ponudimo neku cenu ili da damo odgovor na nešto na što ne znamo odgovor. Naprimjer, koliko je visok hram Svetog Save, koliko je godina živeo Gandhi, koliko hromozoma imaju pingvini. Dakle, odgovori na pitanje na koje najverovatnije ne znamo odgovor ili treba da procenimo, ili kad, ne znam, popunjavamo ispit negde pa ne znamo odgovor, pa pokušavamo da se snađemo i domislimo odgovor. To domišljanje se kači na neke irelevantne informacije iz naše okoline. Takvih, ovo je efekat ukotvljavanja, to je jedna od kognitivnih pristrasnosti, je do sada opisano preko 150 u literaturi, ako ne i više. Ogroman je broj ovih pristrasnosti i one se razlikuju na mnogo načina, odnosno razlikuju se na način na koji ih psihologija beleži, ali te kognitivne iluzije i pristrasnosti više u psihologiji nisu nešto što nas čudi. Mi znamo da ćemo ih na nivou nauke, mi znamo da ako napravimo dobar eksperiment, da ćemo gotovo sigurno, sa ogromnom verovatnoćom, registrovati pristrasno razmišljanje. Eto, možete i da probate sami da se poigrate ovog eksperimenta, uzmite neki predmet, pitajte prijatelja, ajde procenimo cenu ovog predmeta i da probamo da trebamo malo više ljudi i ne treba jedni i drugi da slušaju tim procenama, da vidite kako se kačimo na te irelevantne informacije. Tako da to više nije, te empirijske činjenice i fenomeni nisu po sebi zanimljivi da li ćemo ih registrovati ili nećemo i da li smo skloni kognitivnim pristrasnostima ili iluzijama, jesmo, to znamo. Ali ono što je pitanje za psihologiju i šta je zapravo velika stvar u svemu tome, u tom odstupanju od racionalnosti, jeste šta je kognitivna osnova toga. Zašto se kačemo za neke irelevantne informacije? Zašto prosto ne kažemo ne znam, zašto ne zanemarimo te irelevantne informacije i fokusiramo se na one koje su nam dostupne, a ako nam nisu dostupne, zašto mi ne prepoznamo da nam nisu dostupne i onda kažemo, e pa hajde, daj mi još informacije, ja ne mogu ovo ne mogu da znam odgovor na ovo pitanje. Ja vam sad prepričavam scenarije svih psiholoških eksperimenata koji su ovo ispitivali, zaista ljudi. Kada im se kaže, ali traži svaku informaciju koja ti je potrebna da rešiš ovaj zadatak, čak i kad nam se pruži ta mogućnost, mi to ne radimo. Kažem i ja, zato što sam i ja bila u ulozi ispitanica u psihološkim eksperimentima, tako da svi smo tome skloni, to je stvarno univerzalno svojstvo. Tako da je glavno pitanje koja je kognitivna osnova, šta je u našem umu tako posloženo da nas dovodi do ovih kognitivnih iluzija. I tu je bogato
empirijsko-teorijsko polje psihologije. Da bismo to razumeli, trebalo bi da se podsjetimo nekih uvreženih stanovišta koje savremena kognitivna psihologija deli o tome kako naš mozak i um funkcionišu, i to možemo da nazovemo principima našeg uma, i važe prosto za, sad, ne samo za pitanje racionalnosti, nego naš um i za percepciju, i za vizualne iluzije, i za to kako obrađujemo jezik, i za sve te, za motivaciju, emocije, za sve te bazične psihičke funkcije i procese. E sad, jedan od tih graničnih uslova ili principa, prvi, kako naš um funkcioniše, jeste činjenica da smo mi nešto što su, termin su Shelley Taylor i Susan Fisk osmislile. One se inače bavile socijalno-kognitivnom psihologijom, ali one su imenovale jednu staru ideju iz psihologije, a to je da smo mi kognitivne štediše, cognitive misers, ili ubožnici, ili kognitivni bednici, i da se trudimo da funkcionišemo kognitivno što jeftinije moguće. I ideja je da ulažemo što manje napora, i kad god možemo da se provučemo sa tim, mi prosto se držimo toga. Dakle, nismo skloni da ulažemo veći kognitivni napor. Na primjer, psihologija prepoznaje koncept radne memorije u našem umu, ne u računa. Nismo skloni da opterećujemo našu radnu memoriju ako baš ne moramo. To nam nije refleksna reakcija. Nije refleksna reakcija da, ovo mi je mnogo komplikovano, znam šta ću promislit ću. Ne, nego refleksna reakcija je pojednostavit ću reprezentaciju problema, ili ću, ako baš mogu, i da ga izbegnem, još bolje. To je princip na osnovu kog funkcioniše naš um, i naziva se to kognitivna štednja. I jedan onako dramatičan, ali meni drag citat je da ljudski um radi kao i životinski, a sve životinje su pod snažnim selekcionim pritiskom da budu glupe u onoj meri u kojoj mogu da se provuku sa tom glupošću. I tako naš um, jedna od pravilnosti je, dakle, da mi štedimo našu kognitivnu energiju. E sad, kad kažemo energija, to možda zvuči malo eluzivno i onako magijski, ali nije. Iza kognitivne energije, kognitivnog napora, stoje koncepti koje je psihologija kognitivna dobrano i utvrdila i ispitala. To su, na primjer, ne znam, inteligencija, ili to radna memorija, pa svi konstrukti radne memorije, izvršne funkcije našeg uma, sve što ima veze sa obradom informacije i način na koji obrađujemo informacije. E sad, da, kad kažemo, to je možda zgodno da dodam, da kada pričamo o obradi informacija, kako naš um i mozak obrađuju informacije, da mi zapravo koristimo termin informacija, ali ne u smislu kome u svakodnevnom životu koristimo termin informacija, koji bi bio neki podatak koji dobijamo, ne znam, sa interneta, medija, ili podatak o nečemu. Informacije za naš um je sve iz naše okoline. Sve. Dakle, i slovo, i reč, i neki broj o nečemu, i temperatura u ovoj prostoriji, i osvetljenje u ovoj prostoriji, i moje raspoloženje, i vazdušni pritisak ovde. Dakle, sve je to nešto što dolazi do našeg mozga. I naš mozak to registruje sad. Neke delove obrađuje, neke delove ne obrađuje svesno. Ali mora, dakle, kolika je buka, u čitavom tom informacionom okruženju naš mozak, naš um se snalazi dovoljno uspešno, očigledno, jer smo živi i razmišljamo. Ali nekad nije to snalaženje racionalno. Ova kognitivna štednja nije opasna po nas ako se nalazimo u okruženju koje je, i sad kažem opet, okruženje je sve to, nije okruženje, informacijono okruženje nije samo vest u medijima, nego sve što
možemo da prevedemo u bite, a okružuje nas. Kada je okruženje u kome se nalazimo benigno. To je drugi stup, to je drugo pravilo kako funkcioniše naš kognitivni sistem. Eto, došla sam do njega ovako. Dakle, prvo, kognitivne smo štediše i to je u redu. Mislim, i da nije u redu, tako je. Nemamo tri ruke, nego imamo dve ruke, tako smo i kognitivno štedljivi, a nismo kognitivni rasipnici, tako je kako je. I to nije opasno po nas ako smo u benignom okruženju. Dakle, drugo pravilo je da je naše mišljenje i razmišljanje uvek u nekom okruženju. Uvek. Nikad nije u tegli. Naš um nije u tegli i nije u ovim glavama pa ga mi izučavamo tako s polja, nego je u nekakvom okruženju i mora da se snađe u tom okruženju, mora da obradi informacije, da da odgovor u tom okruženju koje je onako dosta neizvesno iz perspektive našeg kognitivnog sistema. Mi nemamo pojma šta će se desiti za 5 minuta, zapravo. Imamo neke stabilne reprezentacije i veru da znamo šta će da se desi, ali zapravo baratamo nekim verovatnoćama. Visoka je verovatnoća da će za 5 minuta sve biti isto, strašno je niska verovatnoća da će sada sleti vanzemaljac ili da ušuta slon. Ali ni jedno ni drugo nisu izvesnosti, nego su verovatnoće. Okruženje je benigno po nas kada nam pruža sve informacije koje su nam potrebne za neku odluku, kada imamo dovoljno vremena na raspolaganju, kada nam neko kaže hej, ova odluka je za tebe važna, posveti joj pažnju. Dakle, to su benigna okruženja. Nasuprot tome, postoje hostilna okruženja u kojima se odvijaju naši viši kognitivni procesi, njih je imenovao Evans, i ta hostilna, neprijateljska okruženja su okruženja kad je ogromna buka, kad imamo previše informacija, a nedostaje nam baš ključna informacija za kupovinu automobila. Naprimjer, mi dobijemo 15 nekih irelevantnih informacija. Od tih 15 irelevantnih, 5 su važne, recimo to potrošnja automobila, cena, rate i ostalo. To bi verovatno uticalo na nekog ko kupuje automobil, osiguranje, otkud znam, a ujedno i to od kakve vrste kože su napravljene preslake i da li se uz to dobije onaj mirišljavac za auto. I još 7 takvih besmislenih informacija i sad nama deluje kao jao, šta sva što ja sad tu znam i treba sad to izmeriti. A prećutano je, na primjer, da nije imao dobre rezultate taj automobil koji kupujemo na nekom drugom tržištu nije prošao standarde bezbednosti, ali mi imamo možda malo niže standarde, pa kao eto, kod nas je došao. Ili obrnuto, ne sad. To su hostilna okruženja gde imamo ili previše informacija, a prećutanu neku ključnu, ili je ta ključna tu, ali mi ne možemo da je prepoznamo od šume u kojoj se nalazimo. I sa ovim vrlo lako zapravo možda možemo i da se povežemo najlakše u medijskoj sceni, u kojoj imamo mnogo pseudoinformacija, pseudonaučnih informacija, i one su, kako je to Latour imenovo, faktiš na engleskom, one stvarno liče na činjenice. One koriste jezik, na primjer, nauke, one koriste termine koji laicima, a ja sam takođe laik za većinu stvari, osim ovog posla kojim se bavim, liče na nešto što bi trebalo da ima. Kad neko kaže aminokiselina, ja sam kao u hardcore hemija, mislim. Ali to su stvari koje vrlo liče na benigno okruženje, nisu. Zapravo, tu se kriju opasnosti i to su ta hostilna okruženja. Hostilna okruženja čine da naš um zapravo, budući da je kognitivno štedljiv i da smo kognitivno lenji, dovede do grešaka, da nas zavede na pogrešan put. Pored kognitivne štednje i uronjenosti našeg uma u to se zove ideja situirane kognicije, u okruženje, još su dve odlike tu bitne, ali ne bih se na njima zadržavala sada, a to je probabilizam, odnosno povezanost verovatnoća
našeg odgovora i do okolnosti u kojima se naš odgovor dešava, ali takođe i povezanost sa našeg uma sa strukturama znanja, odnosno na engleskom se to zove mindware, mi smo to preveli kao umna oprema. To su znanje i procedure o nečemu, dakle nije dovoljno da bismo rekli da imamo dobro uspostavljenu umnu opremu, nije dovoljno da znamo pravila matematike, nego da znamo i kada koje pravilo da upotrebimo. Dakle, i znanje i procedure, ako pričamo o matematičkoj umnoj opremi, ako pričamo o jezičkoj, onda nije dovoljno da izdeklamujemo koje sve vrste, ako učimo strani jezik, na primjer, koliko prošlih vremena ima u nemačkom, nego da znamo kada koje treba da upotrebimo, ali ne samo ni da znamo, nego da zapravo upotrebimo u govoru. I sa time se dosta ljudi koji, na primjer, uče strani jezik i sreću, nauče pravila, ali ne, mnogo je teško, mnogo je teže ako promašimo taj kritični period da upotrebimo, da navežbamo i automatizujemo ta znanja, da se oslobodimo da govorimo. Glavni integrativni pristup u kognitivnoj psihologiji koji objašnjava zašto kognitivna štednja u određenim hostilnim okruženjima dovodi do baš takvih grešaka u racionalnosti. Baš odgovora 100 na zadatku reket i loptica ili sličnim zadacima. Zašto nas baš broj posljednje dve cifre IMBG povlače da damo drugačiju cenu i da se drugačije cenkamo, jeste pristup dualnih procesa. U javnosti se često to dualni procesi tip 1 i tip 2, brzo i sporo mišljenje, vezuju za ime Daniela Kahnemana, koji je definitivno popularizovao tu ideju 2011. godine, ali nije autor te ideje, nije idejni tvorac, ni on ni njegov saradnik Tverski. To je u psihologiji još od 70. godina, kada su i oni počeli da rade, prvi su, eto, da odbranimo i boje i čast tih imena, Wason i Evans, naučnici, uočili da izgleda da mi sistematski odstupamo u nekim logičkim zadacima, da u našoj intuiciji, u našim pogrešnim odgovorima, u našim varalima, postoje neka pravila. Da nije to zato što smo glupi ili neobrazovani, ili nam je zadatak pretežak, nego nešto mi to prezupčimo, prevedemo u neki drugi zadatak i damo odgovor koji onda mi prepoznamo kao kognitivnu pristrasnost, kao jedan od tih preko 100 opisanih fenomena. E sad, dualni procesi podrazumevaju da mi imamo dva načina mišljenja, dva vida, tip 1 i tip 2. Tip 1 je taj heuristički, tako se naziva, brz, autonomni. Autonomni znači da čim vidimo problem, automatski se javlja taj odgovor. Čim vidimo da šerpa kipi, mi krećemo da je hvatamo. Čim nam neko postavi pitanje o reketu i loptici, nama se pojavi ta stotka jeftinije, kognitivno. Dakle, nismo se nešto baš mučili da dođemo do tog odgovora. I pretpostavlja se da nije dostupan introspekciji. Dakle, kad bi nas neko pitao zašto ste odgovorili 100, mi ne bismo imali odgovor. Pa sam, ne znam, eto, rekao sam 100. Ne mogu da kažem, pa oduzeo sam. I onda dok kažeš oduzeo sam, aha, nije trebalo, tada bismo skapirali da to nije baš tako trebalo. Ali nije dostupan introspekciji. Tip 2 je ovaj skuplji, sporiji. E sad, kad kažemo sporiji, pričamo o sekundama. Znači, za spor kognitivni proces i sporo rešavanje ovog zadatka reketa i loptice ili ne znam, deduktivnog silogizma, koje ćete videti kao ilustracije, nam je potrebno oko 6 sekundi. To je spor proces. to je spor. A ovi brzi su brzi zato što se mere milisekundama ili eventualno do 1,5 do 2 sekunde. Čisto da imate okvire u kojima razmišljamo. Dakle, tip 2 nije nešto, SL sam sad 4 sata sam izdvojio da rešim ovaj zadatak, nego je par sekundi više u pitanju. Tip 2 je proces koji je, dakle, analitičan, deliberativan spor u odnosu na ovaj heuristički
i opterećuje onu radnu memoriju koju smo malo pre pomenuli. Ona baš mora da radi, zato što da bismo mislili na tip 2 način, i bolje reći tip 2 nego tip 1, iako rogobatno, tip 2 i tip 1 nego sistem 1 i sistem 2, iako rogobatno zvuči, zato što nisu to odvojeni sistemi u našem umu. Nemamo mi kutiju za sistem 1 i kutiju za sistem 2, pa sad će se neka upaliti ili će se obe upaliti. I ostalo, to su načini, vidovi našeg mišljenja. I oni su nužno povezani. I to je sve jedan funkcionalni proces. Tipom 2, kada mislimo, opterećujemo radnu memoriju zato što moramo da mislimo i hipotetički deduktivno, odnosno da mislimo, da predstavimo problem onakvim kakav jeste, ali da uspemo i da kažemo sebi, a šta ako nije ovo tako ili šta mi nedostaje? Dakle, moramo mnogo više informacija u glavi paralelno da držimo. Nekad su nam te informacije date s polja, ali nekad nisu. Dakle, mi moramo da ih privučemo u sećanje i nekako postavimo i da ih i sve poredimo. E sad, ovaj tip 1, naša intuicija, naše heurističko mišljenje, to pretpostavlja se evolutivno starije. I kada razmišljamo tipom 1, kada su nam aktivne te heuristike, a u hostilnom okruženju, one će, znači samo u određenim okolnostima, one će dovesti do kognitivnih pristrasnosti. Ovo mi je baš važno da ponovim, pa makar i po cenu da budem dosadna. Heuristički način mišljenja, heuristika je nešto što je, u nauci to zovemo hipotetički konstrukt, to je nešto što je u našem umu pretpostavljeni algoritam, nužni algoritam, nije magijska prečica, nego je neki algoritam koji još uvek nismo uspeli da opišemo. Glavni integrativni psihološki model, pristup koji pokušava da objasni ove naše kognitivne pristrasnosti, kognitivne iluzije i lutanje u mišljenju, predvidljiva sistematska lutanja u mišljenju, jeste pristup dualnih procesa. Za njega volimo da kažemo da je integrativni zato što uključuje sva znanja do kojih je kognitivna psihologija stekla do momenta kada je ona nastao, što je dobro. Dakle, nije neko otkrivanje tople vode i potpuno nova paradigma u nauci, to nikad nije dobro. Iako možda zvuči atraktivno, ali ne, nauka ne napreduje tako, ali sa nekim novinama koje su vrlo plodonosne. A te novine se pre svega odnose na ideju da mislimo na dva različita načina, najmanje dva različita načina. Bolje je da kažemo tip 1 i tip 2, zato što su u pitanju tipovi mišljenja, a ne sistem 1 i sistem 2, kao što se često može čuti, pa i u naučnoj javnosti ili u javnosti, jer kad kažemo sistem, to bi podrazumevalo da imamo kutiju za sistem 1 u, ne znam, jednom delu mozga i kutiju za sistem 2, pa će se sad upaliti jedna ili druga. To naravno u realnosti nije tako. Tip 1 i tip 2 su načini na koje možemo da rešimo neki problem, načini na koje može naše mišljenje da funkcioniše, i oni su nužno povezani. To je jedan kontinuirani proces, pa će prevladati jedan ili drugi. Naravno, psihologija vrlo pažljivim i detaljnim studijama ispituje kad se koji pali. I danas nećemo, naravno, ulaziti u to. Ali u tipu 1 je smešten taj heuristički algoritam. Heuristika nije, nju su uveli Kahneman i Tversky, ideju da imamo te skraćenice, mentalne prečice, kako su oni voleli da ih nazovu, ali to je, nažalost, navelo na pogrešan trag javnost, atraktivan je naziv, da heuristika nije algoritam. Heuristika je nužno algoritam, nema šta drugo da bude. Ona mora biti algoritam. Kao što imamo u tipu 2, kada računamo, kada izdvojimo vreme i posvetimo se zadatku, primenjujemo neki misalni algoritam, samo mi njega znamo da opišemo. Mi smo njega prepoznali i škole ili kako god. Mi kao istraživači znamo, aha, uzeo je ovaj broj, od njega je oduzeo ovo, predstavio ga je jednačinom i onda je došao do tačnog odgovora
koji je 50, a nije mu se magijski pojavilo 100. Ali ovi, ili svi mi koji odgovorimo sa 100 na zadatku sa reketom i lopticom, smo odgovorili takođe na osnovu nekog algoritma, ali taj algoritam je heuristički. I mi ne znamo, psihologija još nije uspela da ga potpuno opiše. Ima predloga kako funkcionišu ti heuristički algoritmi i heurističko mišljenje. Prve su i dali Kahneman i Tversky u vidu tri kanoničke heuristike, dostupnosti, ukotljavanje i podešavanje i reprezentativnosti. Posle su došli neke afektivne heuristike, pa Gigerencerove ideje da zaustavljaš pretragu kada nalaziš dovoljno dobro rešenje. Uglavnom, to jesu algoritmi, samo su inkapsulirani, nisu opisani i algoritmi u mišljenju koji u određenim okolnostima, hostilnim okolnostima, kada smo preplavljeni, kada nas je neko malo slagao, kada ni ne primećujemo da nas slažu, kad nam se odluka ne čini dovoljno važnom, dovedu do onih grešaka koje mi u psihologiji vidimo kao kognitivnu pristrasnost. Ponovit ću još jednom, zato što smatram da je izuzetno važno, a strašno često nailazim na tu zabludu, da su heuristike i kognitivne pristrasnosti jedno te isto i često stoje u naslovu kao heuristike i pristrasnosti. To nisu iste stvari. Heuristika je hipotetički konstrukt. Heuristika je algoritam koji psihologija pretpostavlja da postoji sa ogromnom uverenošću i stepenom verovatnoće da zaista postoji, odnosno empirija nam pokazuje da postoji taj vid mišljenja, ali heuristiku nikad niko nije video. A kognitivne pristrasnosti proizvodimo sami, viđamo ih kod svojih prijatelja, kod sebe, a u eksperimentima ih gotovo rutinski beležimo. Dakle, kognitivna pristrasnost je empirijski fenomen, empirijska činjenica, gotovo rutinski da se beleži danas, a heuristika je uzrok kognitivne pristrasnosti i to je nešto što je u našem umu, u našim umovima, u našim mozgovima i živo polje istraživanja koje će, nadam se, uroditi plodom, pa ćemo onda znati da opišemo sve te heurističke algoritme, te brze, te za par sekundi i ta skretanja ulevo kada mislimo. I za kraj ću samo da ilustrujem vrlo kratko kako mi sad znamo da kad je neko pogrešio i dao odgovor 100, recimo, na reketu i loptici, na tom zadatku, da je to stvarno posledica heuristike, a tipa jedan mišljenja, da nije posledica lošeg matematičkog znanja. Prosto, kako da znamo da je to stvarno bilo intuitivno mišljenje. Intuicija u ovom kontekstu nema negativnu konotaciju, to je prosto jedan od načina na koji mislimo. Kao što za desnoruke ljude leva ruka nema lošu konotaciju, to su sve naša svojstva. Pa eksperimentom. U suštini odgovor je na to kako da znamo, znamo eksperimentom. I, na primer, u jednom sličnom zadatku kao reket i loptica koji glasi ako Ivan popije 1 litar soka u 6 dana, a Marija popije 1 litar soka u 12 dana, koliko dana im treba da zajedno popiju 1 litar soka? Na takvim zadacima nama su potrebni takvi zadaci. Takvi zadaci koji nisu ni preteški, ali nekako zavode ljude na to da daju taj tipičan pogrešan odgovor. U ovom slučaju to je odgovor 9, opet ogroman procenat ispitanika, prosto na keca kaže pa 9. Saberu dve cifre, podele na, znači 12 plus 6, pretpostavljam. 12 plus 6, dve osobe podele sa 2 i dobiju odgovor 9. Nama je potreban taj tipski pogrešan odgovor. Nas ne zanimaju u ovoj oblasti odgovori koji su pogrešni zato što neko ne zna da računa. Zato smišljamo zadatke koji nisu preterano teški. Dakle, samo da vam neko kaže, pazi, ovaj zadatak nije tako banalan kao što misliš, promisli, ne 2 minuta, 5 sekundi, znamo iz istraživanja, 5 sekundi promisli, ljudi će vrlo verovatno znati, posebno naši učesnici u istraživanju, što su studenti Beogradskog univerziteta, znati da ga izračunaju. Što i jeste bio jedan od naših eksperimenata, da je sitan, suptilan signal
da promisliš zadatak. I taj signal može da bude za ovaj zadatak imaš 5 minuta da ga rešiš. Dakle, to čak nije ni instrukcija dobro promisli. Nego ljudi pročitaju zadatak i pomisle, ali šta će mi 5 minuta za ovo? I samim tim što smo im rekli, ipak ti posveti vreme, kao da smo im implicitno poručili da onda da ipak promisle i to već povećava mogućnost da daju tačan odgovor i daju normativno tačan odgovor, lepo proračunaju 4. Dakle, nama su potrebni da bismo znali da je posledica heuristike, moramo da izvučemo tipičan pogrešan odgovor. Ne razbacene pogrešne odgovore, nego taj jedan tipičan pogrešan i treba da smislimo takav zadatak i onda pratimo u eksperimentu vreme reagovanja. Dakle, ako je kraće, pretpostavljamo da je heuristika. Znači, prvo imamo tipičan pogrešan odgovor, pa onda vreme reagovanja, koje ako je kraće, je taj intuitivni tip mišljenja bio na snazi i nešto što zovemo metakognitivna procena, odnosno odgovor na pitanje koliko si siguran u sopstveni odgovor. Pitamo učesnike koliko si siguran i onda oni kad razmišljaju i mi, kad razmišljamo heuristički, ne znam sad da li možete da pretpostavite kakve su i metakognitivne procene, ali tad smo sigurniji da smo u pravu. Jer nam je toliko lagan zadatak o litrama vode Ivanu i Mariji, da mi uopšte šta tu ima da budemo nesigurni. Sigurni, na skali od 1 do 10 smo sigurni 10 da smo dali tačan odgovor, a dali smo tipičan pogrešan. A kada razmišljamo analitički tipom 2, ostavljamo veću mogućnost da smo možda pogrešili. Bez obzira što kao očigledno nam je laki su zadaci, ali možda to je ipak 9, možda smo kojim slučajem, možda sam pogrešno zapisao. Dakle, čim smo mislili o nečemu, čim smo prestali da budemo kognitivno štediše i malo se uložili, onda i osjećamo da tu ima više prostora i za grešku i da stvari nisu tako jednoobrazne, jednosmerne i čvrsto zapakovane kao što nam se čini na prvi pogled. Vinska mušica u ovoj oblasti eksperimentalne psihologije je deduktivni silogizam. I to je nešto što nam je dragoceno sredstvo za rad, zato što možemo da postavimo ljudima silogizam koji, na primjer, glasi svi ljudi imaju mozak, naučnici imaju mozak i iz toga zaključak naučnici su ljudi. I da pitamo da li ovaj zaključak sledi iz ovih premisa ili ne. I to vrlo verovatno malo zbunjuje ljude, odnosno u našem istraživanju vrlo često zbunjuje ljude, zato što je u ovom zadatku su sukobljene dve dimenzije koje mi volimo da sukobljavamo u eksperimentima, to je uverljivost, odnosno usklađenost zaključka sa iskustvom. U našem iskustvu naučnici jesu ljudi zaista i dimenzija logičke utemeljenosti, odnosno valjanosti ovog niza iskaza i silogizma. I jedno je, jedno može da bude pozitivno, na primjer ovaj zaključak može da bude uverljiv, ali da li sledi iz premisa, sa tim ću završiti kada su sukobljene norme logike i onoga što je naše uverenje, koje ne mora da bude stav, nego nešto što je utemeljeno u naše iskustvo, nešto o čemu nismo nikad ni dovodili u pitanje. To može da predstavlja hostilno okruženje i tu je tačka gde bi bilo zgodno da ne razmišljamo heuristički, nego tipom 2, ako je to uopšte do naše kontrole, a psihologija se pita, kako bismo izbegli i grešku tipa 1, dakle da vidimo signal ili opasnost tamo gde nema i grešku tipa 2, da zanemarimo važne informacije i da ne prepoznamo da je nešto zaista opasno kada je opasno. A to bi trebalo da bude ljudska racionalnost, da nas dovoljno uspešno prilagodi na okruženje u kome se nalazi.